Nešo, ne slikaj sada, čekaj prvo da ga naprave, da bude lepo. Pravaka porastne. Dobro, Meto. Biće. Biće, reko, biće. Srećan rad. Hvala, je bilo. Vi očistite ono, izraste novo. Pa da, očistimo, sredimo novo. I stalno tako. Ponovo, mi ponovo isto. Sasvim nam je što može sad zvuk. Takva nam rabota. Sredo primu.